Rat u Ukrajini traje 128 dana i dok se iz dana u dan smenjuju informacije o tome ko je šta zauzeo, a ko šta izgubio, malo ispod radara prošle su informacije o pojedinačnim akcijama naših građana koji su obišli Ukrajinu tokom ovog rata. Šta ih je podstaklo na takav potez i šta su videli na terenu? O tome danas razgovaram sa Vladimirom Arsenijevićem, piscem, i Čedomirom Stojkovićem, advokatom. Gospodo, dobar dan i hvala vam što ste među nama. Čedomire, krenuo bih od vas. Nedavno ste došli iz Ukrajine, bili ste u poseti toj zemlji. Ako se ne varam, obišli ste Buču, Irpin, Harkiv ili Harkov i Kijev. Na ukrajinskom Harkiv, na ruskom Harkov. Koji su glavni utisci? Pretpostavljam da ne čujete prvi put ovako pitanje nakon jedne takve posete. Utisci su brojni, ali ja sam u Ukrajini stekao utiske ne samo u Ukrajini i Rusiji, već sam u Ukrajini stekao i utiske o Srbiji. Stekao sam utisak kako smo mi jedna izolovana zemlja, kako smo mi jedna zemlja pod medijskom blokadom, kako smo mi jedna zemlja koja je propagandom okupirana i istovremeno okupirana od strane financija Ruske federacije i njihovih agenata. Dakle, vi u Ukrajini možete videti kontradiktornosti. Vi možete u Kijevu videti jedan od najslobodnijih gradova, možda i sveta, ali Evrope sigurno, gde ćete videti veliki broj različitosti, subkultura i tako dalje. Ali sam isto tako video Harkiv, grad koji je veći od Beograda, koji se nalazi na istoku Ukrajine, koji je opustošen, u kome gotovo da nema ljudi, u kojoj su se milion ljudi evakuisali u roku manjem od nedelju dana. Video sam razrušene delove grada koji su po veličini jednaki Novom Beogradu, jer Harkiv ima deo grada koji je veličine Novi Beograd. Video sam ljude koji skupljaju ostatke života iz razrušenih zgrada. Video sam ratne zločine. Video sam... Mi to isto vidimo odavde. Pretpostavljam, kada ste pomenuli malo pre medije i naše obaveštavanje o svemu tome, jel mi tu sliku odavde vidimo? Ne vidimo. Vi prvo ne vidimo u Srbiji koliko je Evropa ujedinjena, koliko je Evropa rešena da zaštiti po svaku cenu ono što je temelj civilizacije, a to je mir, sloboda, prava građana. Rešena je da zaštiti pravo države da bude članica Evropske unije, Ukrajina se bori, ona ratuje da bi ušla u Evropsku uniju i nema primedbe oko poglavlja ili da li ih, kako naši ovde državni zvaničnici vole da kažu, kako ih zezaju iz Evropske unije. Nema tih primedbi. Videli smo na koji način su unili zastavu Evropske unije danas u parlamentu. Tako je. Ljudi ginu tamo da bi ostvarili pravo da budu deo porodice naroda, da bi se oslobodili iz zagrljaja Vladimira Putina, koji je zagrljaj smrtonosan, što mi možemo da vidimo ovde kod nas na našim medijima, na navodnim slobodnim medijima i tako dalje, političkim i drugim pravima. U Ukrajini sam naučio između ostalog to da ako vi želite demokratsku zemlju i ako vi želite zemlju u kojoj postoji vladavina zakona i koje postoje dobri međuljudski odnosi i ljudska prava, onda ta zemlja ne može da bude, da gradi savezništvo sa diktatorom, koji je sve suprotno od toga. Da uvedemo i Vladimiru priču. Vladimire, kako je, evo čuli smo na koji način Čedomir opisuje sve ono što je video, sve ono što je zaključio. Šta vi imate da nam kažete? Vi ste pre nekih mesec dana bili, jedna humana misija vas je odvela u Ukrajinu. Zaključak bi mogao da bude šta? Mislim, slična stvar je u pitanju s tim što su mi odmah na početku, kada je buknuo taj rat na praktično celoj teritoriji Ukrajine, razumeli kako je stanje kod nas, što je to i Čedomir pomenuo, i bili prilično beznađeni čitavom stvari i odlučili da sami kao Udruženje Krokodil, jedna srazmjerno mala organizacija, pokrenemo sakupljanje humanitarne pomoći, budući da smo videli da imamo direktan kontakt sa predeljima koji su se tada nalazili u direktnom ratnim sukobima, kao što je Harkiv konkretno, i preko naših prijatelja u Ukrajini smo stupili u kontakt sa gradskim perinatalnim centrom u Harkivu. Oni su se tada nalazili doslovno u zoni intenzivnih borbi, bili izloženi granatiranju,
tu decu prevremenu rođenu, kojih je naravno u tim okolnostima bilo mnogo više nego inače, su doslovno rukama snosili dole ovaj u skloništa i sve to je bila jedna uznemiravajuća slika, da smo pritom ovde, što je Čedomir isto spominjao, mi uglavnom se bavili time da smo slušali čitav niz tih najrazličitih geostrateških objašnjenja, zašto je to neophodno, mislim, i za mene je to prosto šokantno da vi imate jednu humanitarnu katastrofu gde ljudi ginu, gde bebe ginu, mislim, to su najstrašnije stvari i da ne da niko ne pomaže, nego prosto postoji čitav niz na različitim nivoima u društvu nekih pseudo objašnjenja zašto eto nije moglo nikako da se stvari ovaj dogode drugačije. Tako da smo mi u saradnji sa nekoliko institucija, prevashodno sa Beogradskim institutom za neonatologiju, koji nam je ovaj darovao neke rashodovane respiratore za neonatalne respiratore, koja je posebna vrsta ove opreme koje smo mi morali da servisiramo. I onda sa fondom B92 i Srpskim filantropskim forumom koja nam je pomogla da skupimo opremu tipa pelene, prehrane i tako dalje. Skupili, sve to stavili u kola i pošli najprej prema Užgorodu. Tamo se susreli sa našim prijateljima. To su te fotografije za nas. I sa dva medicinska vozila zapravo koje su tamo čekala, koje su došle kao donacija iz Švajcarske, smo pošli dijagonalno preko Ukrajine 1400 km do Harkiva, gde smo onda konačno isporučili ove te stvari. Samo za trenutak, izvinjam se što prekidam, za trenutak samo da se vratimo na priču o granici. Dakle, da li je dolazak na ukrajinsku granicu trenutak kada vidite na koji način se mi gledamo tamo? Dakle, to vas pitam zato što znam da ste bili nekih 6 ili 7 sati na granici. Čekali ste dugo Amin iz Kijeva. Ko vas je proveravao i na kome uopšte da tretira srpske pasoše na toj granici? Koliko je kompleksna ta procedura? Granicu kontrolišu carinici koji su obučeni u vojne uniforme, ne ove carinske. Recimo, ja sam imao jednu interesantnu situaciju koju mi trebalo nešto vremena da razumem, jer carinik me zamolio da izvadim mobilni telefon i da otvorim galeriju fotografije. Onda je krenuo da skroluje po mojim fotografijama. Moje fotografije su ono dete, mačka i ove najbliže fotografije. Pa mislim da je on tražio nešto na fotografijama što bi moglo da uputi na moje političke namere. Jer njihovo iskustvo je da jedan veliki broj građana iz Srbije koji ulaze u Ukrajinu zapravo odlazi da se bori na strani Rusa. Da služi Putinu. Kako je vaša priča sa granice, ako tako možemo da kažemo? Jeste imali nekih neprijatnosti? Nismo imali neprijatnosti. U to vreme jednostavno mi smo imali isto to čekanje, zadržavanje, nije nam toliko dugo trajalo, ali smo na kraju pušteni bez nekih većih problema i čekali smo do duše manje nego gospodin Arsenijević, ali smo pušteni. U svakom slučaju to proveravanje... Na koje tri pasoša se notimo? Za to sam trebao da uspitam on. Dakle, Ukrajinci vrlo prosto izjednačavaju ruski pasoš, beloruski pasoš i srpski pasoš. Ali to oni ne izjednačavaju po nekom svom sobstvenom voluntarizmu. Mi ovde u Srbiji ne znamo da je to zajednička obaveštajna procena cele Evrope. Da smo mi takav narod koji želi da bude sluga zločinačkom režimu Vladimira Putina. Ja samo ovdje dodam jednu stvar, izvinjavam se Stupane. Kada smo mi razgovarali sa ukrajinskim prijateljima, oni su rekli, mi nemamo ništa protiv Belorusa kao takvih. Oni žive pod diktaturom, uopšte nisu u kontaktu sa onim šta se dešava. Ali šta je s vama, Srbi? To sam htio da vas pitam. Da li je to pitanje običnog naroda, uslovno rečeno? Dakle, državna politika i motrenje na takve spoljno-političke izazove su jedno, ali kakva atmosfera među ljudima koji... Moram da šokiram vaše gledalce. U odnosu na Ukrajinu, mi smo što i cipela za čoveka. Dakle, Ukrajina je 8 puta veća od Srbije. Ukrajina ima 7 puta više stanovnika. Ukrajina ima u svakom većem gradu zgradu opere. A mi ovdje u ovom Beogradu ne možemo da se nasvađamo decenijama, još nemamo zgradu opere. Prema tome, poređenje Srbije i Ukrajine je otprilike kao poređenje Srbije i Nemačke, s tim razlikom da je Nemačka manja od Ukrajine. Prema tome, kada dolazimo u Ukrajinu, mi smo tamo interesantni isto kao kada kod nas dođe neko iz Džibutija. Ali samo moram da krenem da jeste ipak uprkos svemu tome interesantno da oni obraćaju pažnju na nas. Ne, ja želim samo da naglasim, ja samo želim da razrušim
mitove. Jer ovdje se nama predstavlja da je Ukrajina tamo neka zemlja koja, ne znam, je luda, koja je korumpirana, u kojoj ne znam šta se dešava. Zapravo se radi o zemlji sa vrhunskim univerzitetima, zemlji sa vrhunskom kulturom, zemljima sa vrhunskom umjetnošću i tako dalje, da ne nabrajam, koja je mnogoljudna zemlja i ogromna. Najveća čisto evropska zemlja. Rusija je evroazijska zemlja. Ali opet, oni jesu informisani, jer prosto nivo prosvećenosti građana, između ostalog i zbog slobodnih medija koje tamo imaju, je prosto mnogo veći nego što je to slučaj u Srbiji. I ti prosvećeni građani, iako znaju ovo sada što je Vladimir rekao, iako su svesni toga kakvo je stanje u Srbiji, oni na ličnom kontaktu su izuzetno zahvalni zbog toga što smo mi došli lično da im damo podršku i oni nemaju te stereotipe generalizacije koje mi inače imamo za naciju. Sačekaju nas vrlo toplo. Mi smo imali otvorena vrata svuda gde smo želeli da idemo. Vrlo su zahvalni što u vreme rata došao neko. Mi smo faktički bili ambasadori naše zemlje. I verujte da se o tome priča. Naša posjeta je bila propraćena u medijima. Bila je propraćena i na istoku Ukrajine i na zapadu Ukrajine kao neki događaj koji je od značaja i koji pokazuje tom narodu, budi i njihovom narodu nadu. Jer kada vas neko poseti u ratu, opet, znate, vi strahujete od bombi, od kasetnih bombi, od dalekometnih raketa i tako dalje, ali opet poseta stranca vama uliva nadu da postoji neki tračak normalnosti u vašoj zemlji, kao što, na primjer, u svakoj zemlji koja je to rat kada poseti stranac, ostavlja jedan lep utisak. Vladimir, je li to i vaša impresija? Mislim da ste hteli nešto da dodate na konto toga na koji način nas percipiraju Ukrajinci, nešto ste malo pričinili. Ne, ja sam hteo da kažem da ovaj postoji jedna senzibiliranost za Srbiju, uopšte Balkan, za našu kulturu, dosta naših pisaca je prevedeno tamo, postoje ljudi koji se bave time, dakle to su uglavnom recimo prevodioci kao eto naš prijatelj Andrij Ljupka sa kojim smo ovo radili, ovaj koji je balkanolog. Jako mi se prosto postoji jedno interesovanje, mi nismo nepoznanica u očima Ukrajinaca. Iako ta, kažem, razmera u mera, mislim, mere stvari je takva kako je Čedomir ovaj upravo rekao. A ljudi sa kojima ste pričali, tamo, na primjer, vama kažu Srbija nije uvela sankcije Rusiji, je možda jedina u Evropi pored Belorusije. Jeste imali takve? Da, zato su ljudi prilično neprijatno iznenađeni činjenicom. Sa jedne strane, mislim, postoji jedan osjećaj snage koju Ukrajinci imaju, koji dugo je činjenici da su dobili toliko podrške i ljubavi od strane praktično čitave planete. Tako je. A onda jedna vrsta začuđenosti. Šta je to sa nama? I mislim, meni su ti ukrajinski prijatelji rekli, ono, trebalo bi Srbija jednu godinu dana da bude direktan sused Rusiji, pa bi onda možda ljudi promenili mišljenje. Mi smo izmaštali tu svoju Rusiju. Realno govoreći, postoji jedan fantazija Rusije u Srbiji koja nema nikakve veze sa realnim stanjem i tome šta izgleda kada ste vi nalazite u ruskoj zoni uticaja. Dakle, to možete da pitate Gruzijice, možete pitate Moldavce, možete pitate Ukrajince, pa da vam oni iskreno kažu, a te naše fantazije to... Imam, i ovo moram da vas pitam, pošto od početka rata to prvo pojašnjenje Vladimira Putina zapravo je i rasplamsalo celu tu priču o neonacizmu, nacizmu koji se tamo baštini, koji niči i tako dalje. Da li ste tokom svojih putovanja, to je pitanje i za vas, Čedomir, i za vas, Vladimire, osjetili bilo kakav element koji bi možda mogao da dovede do nekog takvog zaključka? Da li se Ukrajine nešto tako dešava? Čim uđete u Ukrajinu, vi vidite koliki je Vladimir Putin lažovčina. Vi vidite i koliki je Sergej Lavrov lažovčina. I cela ta njihova instalacija moći u Kremlju i dalje, pa i ovde u Srbiji, pošto su oni instalirali moći ovde u Srbiji. Dakle, to je jedna lažovska priča, jednako kako je bila priča Goebbelsa o Jevrejima. Dakle, nije tako davno bilo kada je Goebbels zajedno sa Hitlerom okarakterisao Jevreje kao najveće zlo Nemačke. To je uradio Vladimir Putin i njegovi saradnici sa Ukrajincima. Vi ne možete u Ukrajini da pronađete jedan nacistički znak. Da vam kažem, vi ćete u Srbiji pronaći nacističke znakove. Vi ćete u Srbiji pronaći nacionaliste. Evo imate ih, neki su se vratili sada, bili na poternici, pa ušli u zemlju, pa se fotografišu sa pozdravama Hitlerom, pa tetoviraju nacističke oznake na telu. To se sve dešava ovde u Beogradu. Dakle, mi to nismo, ja to nisam video nigde u Ukrajini. U Ukrajini sam se osjećao izuzetno. Slike na društvenim mrežama su navodno ruski vojnici pronalazili vojnike koji imaju slične tetovaže. Imaju tetovaže. Zamislite sad, čovjek ima tetovažu i stavio tu tetovažu. Prvo, mi ne možemo da znamo. Prvo, vi imate jednu fabriku laži iz Kremlja. Ta fabrika laži nije napravljena juče. Ona je napravljena od 1917. kada su Sovjeti srušili Romanove i došli i počeli da upravljaju raznim narodima koje su kasnije i porobili, Litvance, Ukrajince, Poljake itd.
dalje upravljali tim narodima putem fabrike laži. Ta fabrika laži nikada nije prestala da radi. Ona radi i danas, funkcioniše na način koji možemo da vidimo. Problem je nas, što mi ne možemo da se, ja razumem da u Novosibirsku i Vladivostoku ne mogu da, ne mogu da ignorišu tu fabriku laži i da razmišljaju na jedan suludi način. Mi ovde nemamo nikakvo opravdanje. Mi se ne graničimo sa Rusijom. Rusija je 3-4 hiljada kilometara daleko od nas. Mi imamo put, okruženi smo Evropskom unijom, okruženi smo NATO paktu. Nemamo ni jedno opravdanje da razmišljamo i da slušamo tu propagandu na ovaj način. Nema nikakvog nacizma u Ukrajini, ali je očigledno da postoji nacizam u Rusiji. Pazite, u Buči, gde su se desili masakri, izuzetni masakri, pošto je Buča opkoljena od strane ruske vojske, jer su krenuli dalje na Kijevu, pa je ostala između aerodroma i Kijeva. Tu se nisu vodile velike borbe, ali su onda išli ruski vojnici, ruski oficiri, pronalazili civile, streljali ih, vezivali im ruke na leđa, mučili ih. Potom, kada su ih ubijali, sahranjivali ih u masovnu grobnicu, ja tamo gde je Ursula von der Leyen bila da ekshumira tela, ja sam na toj masovnoj grobnici bio i položio cveće. Kada pogledate analitiku, vi vidite da su, ja sad ne mogu da ponovim, ali imam zapisano, da su to jedinice koje su poslate iz istočnih, iz krajnjih istočnih dela Rusije, tamo oko Mongolije, i one su poslati u evropski deo, znači poslate su u Evropi, sa jednim stanjem svesti koje im je napunio Lavrov i Putin, da će oni u Ukrajini zateći neke naciste. I kada vi pošaljete nekog tamo vojnika koji treba da pređe 7000 km da dođe na teritoriju, verujući da se tamo nalaze isti oni nacisti protiv kojih su se njegovi dedovi borili, na primjer, oko Staljingrada, on se prema tom narodu pronaša brutalno. Zato su zločini verbalni koje čine Lavrov, Putin, jednaki onim verbalnim zločinima za koji je Vojislav Šešelj osuđen u Haškom tribunalu. To sam upravo hteo da pitam. Imamo još nekih 2 minuta, polako privodimo kraju. Vladimire, da li biste na bilo koji način povukli paralelu između onoga što ste sada videli u Ukrajini i zbivanja tokom ratnih 90-ih ovde u bivšoj Jugoslaviji? Ne, da li ima sličnosti? Paralele, pa ne, ne. Te paralele su jako problematične. Naime, ja sam baš nekako sam se prosvetio sprem tog našeg iskustva iz 90-ih godina upravo u Ukrajini. Zašto sam razumeo koliko je ta toksična bratubilačka atmosfera tih naših ratova bila i koliko je ta atmosfera koja vlada u Ukrajini značajno drugačija od onoga u čemu smo mi živeli. Dakle, tamo je slika dosta jasna. Vi imate spoljnog neprijatelja koji ulazi preko granice, vrši agresiju na vašu zemlju. Stvorila se jedna poprilična kohezija među stanovništvom. Mi, recimo, smo otvorili našu rezidenciju za pisce ovde u Beogradu za, što se kaže, kulturne radnike u egzilu. Veliki je problem naći ljude koji hoće da napuste Ukrajinu. Zašto su se oni svi uključili, pokušavaju da pomognu na najrazličitije načine. Svi. Dakle, ne morate i neophodno da uzmete... Žene su poslale decu u inostranstvo da bi ostale da pomažu Ukrajini. Rusi iz istočnog dela Ukrajine su uzeli oružje da se bore protiv Rusa koji nadiru preko granice. To su oni rekli da Putin je učinio mnogo više za tu koheziju Ukrajine nego išta ranije. I dakle, jako mnogo ukrajinskih Rusa, ljudi koji imaju to jedan onako fluidni identitet takođe, su nekako videli ako stoje stvari i, mislim, znaju, nemaju sumnje gde pripadaju. Tako da, istina, stvarno, ta čitava priča o, mislim, denacifikaciji Ukrajine je vulgarno glupa. Vulgarno glupa. To samo budala može da nasedne na takve stvari. Ono što vi vidite tamo je jedan normalni evropski ambijent, normalni ljude kada vas zaustavljaju na tim punktovima dakle, koji su protiv tenkovske. Da, izvinite, molim, to su ono treće pozivci. To su civili koji su prekjuče obukli tu uniformu, mislim, onako sa stomačićima i tako dalje. Mislim, prosto ta medijska slika koja se formira i šalje u svet je jadna i, mislim, kod bilo koga ko koristi materiju. Ne šalje se u svet, šalje se kod nas. Pa, dobro, da, izvinjam se. Pod ovom vlašću u svetu. Samo mogu da vam kažem. Bukvalno jednu rečenicu pominjamo već kolege. Nivo profesionalizma, nivo ljubaznosti Ukrajinca, nivo posvećenosti prema čoveku, prema gostu, je van serijski. Puno hvala što ste bili među nama. Stičem utisak da smo još mogli da mnogo pričamo o ovoj temi, a možda bude i prilike. Hvala puno što ste bili danas kod nas. Mi sada idemo na jednu kratku pauzu, a vi ostanite sa nama, jer nakon toga sumiramo sportsku sezonu. Gde smo iznenadili, a gde podbacili? Vodimo vas na premijeru predstave Gospođa Einstein. Hvala puno.